Kada je reč o obavezama autosaobraćajnog preduzeća Strela u prve dve godine rada, prevoznik je dužan da za gradski prevoz obezbedi 30% novih vozila, dok za prigradski moraju sva vozila biti nova. Za te potrebe obezbeđeno je 17 gradskih i 18 prigradskih vozila koji će od petka saobraćati na teritoriji grada Kragujevca. Reč je o potpuno novim autobusima u čiji se kvalitet uverio i predsednik privremenog organa grada Kragujevca Nikola Dašić. Ono što je dobro jeste su dogovoreni uslovi da zaista autobusi ispunjavaju najviše moguće standarde, da imaju one potrebne infotable, elektronsko čekiranje, videonadzor, Wi-Fi, kompletno pokrivenost, znači i bežičnom mrežom, internet mrežom, autobusima, sve su to neke prednosti, prosto u nekom novom vremenu živimo i trebalo bi da bude tako. Očekujem, s obzirom da jesu, vidim, zaista odlični autobusi, da će naravno iskustvo samo naših građana u saobraćaju bude mnogo lepše. Delatnost je privatnom partneru iz Obrenovca poverena na 10 godina, a nakon isteka dve godine Strela je dužna da za javni prevoz obezbedi još 37 novih vozila, što je od izuzetne važnosti za građane Kragujevca, jer obezbeđuje kvalitetniji transport putnika. Malo je, koliko sam ja uspeo da shvatim od stručnih lica, nezgodno toliko količinu autobusa odjednom obezbediti, ali 35 već je obezbedeno potpuno novih, u roku od dve godine će svi biti u potpunosti zadovoljeni. Autosaobraćajno preduzeće Strela iz Obrenovca svojim autobusima već prevozi putnike u Obrenovcu, Surčinu, Beogradu i Nišu, a od narednog meseca njihova vozila naći će se i na ulicama Kragujevca.